bahçeş mi yanayacak? Ivane. Ajde, Ivane, dobar tek ti želim. Ej, Ivane, okreni glavu. Bravo. Jel jede? Jede. Ivane, nemoj... Puci to kao neka njegova igra. Da, ali samo da ne padne... Ne opet, ne opet, ne opet, ne opet, ne opet, ne opet! Jam. Ivane, ne opet! Moji Bože, Bože, zar opet, Ivane? A kaj radi? Pa ja ne vidim ništa. Možda će se sad umoriti. Ajde, Ivane. Sad će biti okej. Zini. Ajmo. Polako, Ivane. Šta si, DJ? Šta je ovo? Jeli si mi? Ivane. Ivane. Ajde. Pičku! Ivane, pa šta radiš za Boga miloga? Pa kaj napravi, aha. Pa iskašti nešto iskri. Pa nije možeš... Ne, zagrsni od ljube. Daj, nije žicu mi izbacio iz... Dobra, kaj hoćeš to? Krpu mi daj. Samo ovu. Obriši. Povuci i obriši, a ne zdrabaj. Ivane, ajde zini. Aj, bravo. Ajde, poliži licu. Polako, Ivane, nemoj, Ivane. Ovo je sad zabavilo i jede i sve skupa, ali Ivane, ajde. On ti mali DJ, to ne mora znati. Ajde DJ. Am. Ivane, am. Ja ću ga tu reći da on fakat ne bude. Kresnio je jedan. Am. Nisi pojavio se. Ajde, am. Ivane, nja opet, pa daj vragu šta radiš. Smiri se malo s rukama, ti samo mlatiš rukama bez veze. Ajde malo, Ivane, saberi se. Ako jedeš, jedeš. Ne mlatiš rukama oko sebe. Ajde, lijepo jedi. Ne, Ivane, ne valiti. Dobro. Ne to raditi, Ivane, opet se zamazam. Pa ne mogu, stalo mene zbodije. Ne mogu. Gordane. Ne nabodija više. Dobro, opet ću. Kim? Čokolada ne ide, dođe, to je čokolada. Nije, s čim ćeš oprat? S kojim sapunom, s čim ćeš oprat? Otićemo, kupit ćemo deterđent i dobro. Na svijetu ima 8 milijardi ljudi. Tih 8 milijardi ljudi, 70%. Ajde, Ivane. 600 milijuna stanovnika. Ima samo jedan obor dnevno ili... Čokolada. To je čokolada i 2,8 mlijeko masnoće. Dobro, znam da je. Oprat ćemo, otićemo po faksi ili po nešto i dobro. On te jede od igra, kužiš, to je, to su činjenice, ti se to moraš na to navikati. Pa pogledaj se Dubravice, da mali igra se sa plastičnim autićem i da ga tata hrani sa ne znam čim, kaj mu je prošli put, peko jaja, nešto. A hoćemo mi na krevetu u takvoj sukarati ili nećemo? Pa ja ne znam, hoćemo mi gledati kad si ti rekla da hoćeš gledati ove... Pa završilo je.
pa ne znam, ako i tepla nije gotova, gdje je daljinski? E, na frižderu, ja mislim. Ako je, još uvijek. Čekaj. Joj, ne znam. Ajde, Ivane. 59. godine napisao knjigu o djetku Borsa. Nema daljinskog. Osamka čovjeka. Nego je za kopa na krevetu, valjda. Nastala sva živa priča. I na podu ili te stražila, ne znam. Darwinističko društvo je guralo vrlo veliku propagandu oko toga i sva znanost ovog je prihvatila darwinističko. Ivane, pašćeš. Ajde, sjedni. Klekni, Ivane, klekni. Klekni. Klek... Samo malo izvadi. Ivane, klekni. Ivane, klekni, sam rekla. Ivane, klekni. Ajde, zini. Ivane, klekni donje. Ili ti... Ajde, klekni. Stanovništvo razmnožava geometrijskom progresijom, znači... Pa jebem ti di upravljač. ...a da se hrana proizvodi... Ajde, zini. To je 1, 2, 3, 4, 5. Pa čekaj. ...do nestašice hrane, a radi toga dolazi do sukoba i dolazi do ratova. Ne, Ivane, ne, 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 ne. Gotovo, Ivane, gotovo, gotovo, i gotovo je sa jelom, gotovo je s jelom. Ivane, to ti je sve zamazao. I stativi sve. Dobro, oplaću ga. Ivane, ne možeš sve živo mazati oko sebe, pa šta ti je? Evo ne, i bodi je za svoj sve. E pa ovo stvarno više ne, ne, nema smisla nikakvoga. Gotovo je sad sa ovim. Pojelo je skoro celu. Tako i doma pojede, obično. Daj mi maramice, molim te, nađi. Kakve? Vlažne. Ivane, ne možeš tako. Kako meni operacija daš? Jebo, sad sam kompjuter za kuku. Da, kad na tome na... Mi da potiskaš i nađeš ovdje. Dobro, ovaj nego ti je... Tako da moraš tražiti. A dok se nešto nađe, to već prođe 10 puta. Gotovo je tek malo komentatoricu. Ok, ostalo još 45 minuta borbe u Leipzigu, nema produžetaka, nema razbudavanja bele točke na našu žalost, nego u ovih 45 minuta Hrvatska mora nešto promijeniti, nešto odigrati, ali kako su rekli na naši gosti, polovrijeme. Sada je na izborniku i stručnom stožeru da povuku poteze u drugom poluvremenu i da počne sa izborniku. Dobro, sad smo riješili taj tu zagonetku. Koji? Da čim počne izbacivati iz usta, odmah završavamo sa hranjenjem. No to, to je znak da je gotov, da je sit. Dobro, sad se naigrao, sad je popapao, sad bi trebalo valjda biti mira. Daj mi, molite, izvadi iz kolica, joj izvadi kolica za se. Čekaj, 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 da mi samo u leđima da se nije naslonio negdje na nešto. Nije se naslonio, ajde, vadi ga iz kolica. Vadi ga iz kolica, drži ga da ga obrišem. Dobro, gotovo. Imali smo sreće što je ove, što su kolica takva kakva jesu i što se mogu brisati. Jer da ne, kolica su platno koje se ne može brisati, može se slikati. Nije ti, što je to? Da. Vidjeli ste kak radi svinjariju? Da. To je to. Dakle, trebali bi ga od početka učiti da se za vrijeme jela ne mina. I to bi trebali... Ali dobro.
ako se tako može smiriti da pojedem bar nešto, onda bolje i tako nego... I tako, do tada. Do tada dobiti. Vidimo se u prezentaciji.